Film o pevaču Jay-u i plejada likova koji su u filmu prikazani uzburkali su duhove prošlosti. Jedan od najupečatljivijih likova u filmu je Jay-ev brat od tetke Iso Lero, sa kojim je pevač odrastao u zajedničkom dvorištu u Dobročinoj ulici na Dorćolu i koji je misteriozno nestao 23. septembra 1992. godine. Iso Lero Džamba poslednji put je viđen ispred Beograđanke, gde se nalazila u to vreme popularna kockarnica koja je pripadala Željku Ražnatoviću Arkanu, tadašnjem komandantu paravojne jedinice Srpska dobrovoljačka garda. Dokazi o nestanku ili smrti Iso Lero Džambe nikada nisu pronađeni. U medijima se godinama samo nagađalo ko stoji iza nestanka takozvanog kralja Dorćola. Moj večerašnji gost je čuveni novinar, scenarista, reditelj i narator mnogih dokumentarno igranih serija, od kojih je većina bila u top 10 najgledanijih emisija u konkurenciji svih televizijskih stanica u Srbiji, rođeni Dorćolac i veliki prijatelj, kako Jay-a, tako i Džambe, Dragan Jakovljević. Dragane, dobroveče, hvala što ste se odazvali na moj poziv da budete gost Crne hronike. Dobroveče, hvala vama. Dragane, kao što sam i u uvodnoj najavi rekla, vi ste rođeni Dorćolac. Odrastanje na Dorćolu vam je donelo mnoga interesantna prijateljstva, uzbudljivu adolescenciju i negde taj kasniji period. Kako se sećate Jay-a? Pa, Jay-a sam upoznao negde, imao 10 ili 11 godina. Bio je tada čuveni kafe Arkade, koji više ne postoji godinama. Tu se skupljali, dolazio je, na primjer, Bora Todorović, koji je tu bio komšija. On je bio jako prizeman čovek i pun humora. Dolazili su šibicari, kojima je Jay kasnije pripadao. Dolazili su ljudi, dolazili smo mi, koji nikakve veze s kriminalom nismo imali. Kako se sećate Jay-a? Film je zaista negde probudio duhove prošlosti. Jay i Iso Lero Džamba, to su bili zaista vaši pravi prijatelji. Yes. Toliki prijatelji da ste 23. septembra, kada je Iso Lero Džamba i nestao, bili poslednji put sa njim u 3 sata ujutru, ali hajde o tome ćemo kasnije da se vratimo na Jay-a. Ovako, Jay-a sam upoznao kad imao negde 10-11 godina. Ja sam stariji od njega 8 godina. I on je bio, u stvari od uvek je bio mali, nije mnogo porasto. Niza kako je bio, onako još više nego što je kasnije malo izrastao. On se muvao oko tih arkada gde su bili ti mangupi, šibicari, šta ja znam, i stalno je lupao u neki oluk. Imao je tarabuk, onaj, znate kako, onaj muzički instrument, i on je stalno nešto lupko. On je imao neverovatan smisao za ritam. On je najviše čršćavao po Dorćolu. On je ovima ljudima koji su ranije šibicarali pa su ostali davao pare, davao im je nedeljno, davao im je mesečno. Mislim, on je pred kraj života, ja imam tu jednu sliku sa njim, bila je premijera firma Vikend sa Ćaletom. Tu je Jay učestvovao, neku kratku scenu imao je, i ja čučnem pored njega dole da budemo visinski ravni. On je cirkus pravio tu noć. On je ludilo. Njega su čekali i čerka, čekali su ga, ne znam, neki prijatelji. On kaže, ajde to ufuram na forum. Ja kažem, Jay, bre, da si normalna, nema, gde ću da sednem, tamo vam. I tad sam ga zadnji put vidio. Znači, Jay je posle toga, posle 35 dana, znači, to mu je bio zadnji izlazak u javnost, i posle 35 dana se desilo to što se desilo. Znači, umro je u nedelju. Vraćamo se sada i na nestanak vašeg velikog prijatelja Iso Lero Džambe. Negde mnoga ta ubistva 90. godina, vi kao čuveni novinar i bolje znate od mene, su ostala nerazrešena. Kada se spomene ubistvo čuvenog Džambe, postoje samo nagađanja šta se desilo 23. septembra 1992. godine ispred Beograđanke, gde se na 6. spratu nalazila čuvena Arkanova kockarnica. Tu noć ste vi bili sa Džambom do 3 sata ujutru. Po vašim navodima, on je stradao... Da, on je stradao nekih 45 minuta kasnije. 3:15. Šta se s njim dogodilo? Kakav je uopšte njegov život bio? Da li se on nekada zamerio nekom? Da li je tu, po pisanju tadašnjih medija, bilo nekih neraščišćenih računa sa Željkom Ražnatovićem Arkanom još iz popravnog doma u Valjevu ili nešto slično? Džambe su se ljudi plašili bez razloga. Znači, on nikad nikog nije dirao ko nije iz kriminalnog miljeja. Znači, dođe kod mene u kafanu, poruči turu za celu kafanu, otpeva 2-3 pesme i ode. Džambe je bio neustrašivo hrabar. Znači, 3 najhrabrije čoveka koje sam ja upoznao u životu, to su pokojnik Nele,
u stvari pokojni su sva trojica, Arkan i Jay. Džamba, mislite? Džamba, ja stalno mi je Jay u glavi, mešam. Pa bili su i oni nerazvojni, mislim, oni su stanovali u istom dvorištu, stanovali smo 300 metara dalje, jedan od drugoga. Postoji neka priča da ga je Arkan ubio zbog toga što je Džamba pucao u Arkanovu sliku u Jusinom kazinu, u zoni Zamfirovi. Šta se zapravo desilo? Ja sam bio u tom kazinu i 15 minuta pre toga sam pobegao. Govorite o Jusi Buliću. O Jusi Buliću, da. Bio sam u tom kazinu zato što Džamba nije znao da se ponaša u kazinu. Jusa otvori kazino, on u kazino. Jusa drži red u Nani, on za Jusom. Stalno su se, dva, tri puta su pucali. Ceca, skoro je umrla Jusina žena, ja smo ih smirili. Stalno bila ista priča. Jusa je bio jako lukav i bio jako opasan. I Jusa je izmislio priču. Znači, Džamba je igrao. Ja pričam malo sad nepovezano. Znači, Džamba je igrao i uvatio Arkanovu foru, neko gubio je pare i stavio je, na primjer, broj 18, 14, nije ni bitno. I krupije kaže 32 crveno. I Džamba kaže nije nego 14 crno. I ovi polude, pošto su znali kojim je vlasnik da Jusa, Jusa bio jako opasan, ovo ono, tu počne svađa. A pre toga je Džamba, zašto sam ja pobegao? Džamba dobi i kaže, bravo Džamba, bravo Džaki. Onda izgubi Džamba kretenu. Ono. Ja mu kažem, Džamba, ćuti, ćuti. I na kraju sam pobegao, bilo me sramota. Tu je bila naša jedna pevačica poznata, ovaj, kako se zove, sad da ne spominjemo ime, da se ne naljuti, pošto je se i ona kockala dosta toga. I ona je najviše, mislim, zbog toga, zbog nje da ostavi utisak, uzeo pištolj i pucao po plafonu. Znači, bili su klinci, neki naše iz kraja, bili su to dva drugara, isto moja, koji su bili sa njim. Znači, Džamba, ja odgovorno tvrdim, uopšte nije pogodio Arkanovu sliku. To je istina. A svugde se pričalo... Rikošetirali su možda meci. Molim? Rikošetirali su meci. Ne. On je pucao 3-4 puta u vazduh, znači, slika nije pogođena. Jusa, sa kojim sam ja držao butika, posle ću reći kako ja i onda držimo butik, kako je došlo od toga, je namestio Džambu, jednostavno tu sliku su ili kasnije polomili ili slomili bilo šta i znači on je prosao priču da je pucao u Arkanovu sliku. I to priča ceo grad. Znači to se apsolutno nije dogodilo. I ta priča je došla do Željka Ražnatovića Arkana. Eto ovako, ta priča je došla do Željka. Ja sam posle toga, u nekom trenutku, pošto sam sa Željkom bio jako dobar drugar i sa Džambom jako dobar drugar, sa Jusom, jesam bio drugar i ne toliko... I onda vas zapadne da budete medijator. E, i šta se dešava? Džamba imao agenciju tu za naplatu dugova Carmen, koja je bila regularna, ja sam mu tu pomagao, znači da radi samo ne rekla kazala, nego koja ima sudsko izvršno rešenje i tako dalje. I odemo mi u Carmen, ja zovem Arkana i rekao, kako žele, Željka, sam ga Željku uvijek zvao. Željku, kako se zove, hoće Džamba da razgovara s tobom. Ajde, kad, de, ovo, ono, koliko sati te ne zovem, tad su bili ovi fiksni telefoni. On mi kaže neko vreme, na primjer 12 sati, nije bitno. Ja odem kod Džambe u agenciju, kažem Džambi, imali smo tamo telefone, znači može, ona, kad se podignu dva lokalni telefoni, sluša se. Ja Džambi kažem, prvo ćuti. I kažem, evo, Željko, kako se zove, voleo bi ja da razjasnimo neke stvari, Džamba je tu pored mene, posle ćeš da pričaš sa njom, sa njim, pardon, oko te slike i oko svega toga i ovog onoga, on kaže, daj mi, kaže Džambu, sad ja slušam. I Džamba s njim priča. I Džamba, koliko je bio lud, kaže, Željko, znaš da se tebe ne plašim, kaže, da sam te tukao u popravnom domu. Tukao ga kada je Željko bio još goljav i mršav, inače, mogao bi da pojede Džambu, što kaže, u jednom potezu. Znači, to kažem koliko je Džamba bio hrabar, koliko ga se nije plašio, ali su se poštovali. I Željko njemu kaže, slušaj, kaže Džamba, priča se to po celom gradu. Kaže, ja nisam reagovao, niko nije reagovao, evo ja sad prvi put pričam o tome. Znači, bio sam svedok i slušao sam njihov razgovor. On kaže, Džaki, znam da nisi pucao u moju sliku, čuo sam od ljudi koji su bili tamo. Jel da vam kažem, ljudi koji se bave tim visokim kriminalom i policajci sve znaju. Verujte, ko je gde ušao, ko se s kim zabavlja, ko je šta uradio, šta je kod oručka. I kaže, Džale, znam da nisi pucao u sliku. Kaže, ajde više da ne pričam o tome. Kaže, nemoj da se me gupiraš više po gradu. Kaže, drži se tvog Dorčela. Kaže, tebi je
Vasina ulica, ja možda Knez Mihajlove, i dole, kaže, do Francuskom ulicom do dole, Kalimegdan, kaže, i dalje se ne petlji ništa. Ili u redu, u redu. I kaže, još da ti kažem jednu stvar, nemoj slučajno da si, da ti palo na pamet da si došao kod mene u kazino. Džambare, i niti u restorane koje je držao, Džambare držao, Arkan je držao i pekare i postičarnice i šta zna. Znači, tenzija je počela. Ipak je došlo do neke vrste zabrana. Pa, tenzija je počela zbog te priče što su ljudi pričali da je Džamba pucao njegovu sliku. Znači, Arkan je sam saznao da to nije istina. Arkan nije voleo Jusu uopšte. Nije mogu očima da ga vidi. Družili su se ko zna iz svojih interesa i bio je svestan da Jusa to namestio sve. Ako je dobio takvu vrstu uslovno rečeno upozorenja, zašto vaš prijatelj Džamba ipak te večeri odlazi u kockarnicu na 6. spratu Beograđanke, za koju zna da je drži Arkan i da je tamo obezbeđenje Željka Ražnatovića Arkana? Sad ću vam reći zašto. Ja sam bio na 5. spratu par puta, zovem Džambu, dođe i neće da priđe Beograđanke. Znači, on se kaže, ne plašim se Željka, nego sam dao reč svoju, da neću da dođem. Džamba je to veče, došao je kod mene u restoran, već je bio farom, sedeli smo nas par možda, njih ljudi koji je bio, tražio mi viske, mu nisam dao. On nije mogao da pogodi flašu, čašu, pardon. On je sipao ovako, savija, bio je, nikad ga u životu nisam vidio pijanijeg. I kaže, kupio sam vitaru. U tom momentu mu zvoni telefon, zvoni mu, tad su bili ovi pedžeri, ne znam da se ova deca današnja sećaju, da smo slali poruke. Džambi zvoni pedžer i ne može da pročita koliko je bio pijan. Ja mu pročitam. Džaki, dođi hitno u zonu, čekamo te nešto jako dobro. I ja mu kažem, Džamba, nemoj da ideš. U potpisu ko? Jusa. Jusa Bulić. Da, Jusa Bulić. Samo što vam sad da kažem. Moj utisak je neki. Ispred mog tog restorana je bilo jedno 15-20 dana, svaki drugi, treći dan, parkiran jedan kao kamper kombi. Mi smo otprilike provalili ko je taj čovek. Jusa je pratio Džambu. Znači, on mu je bio veliki rival i znači, nije mu želeo ništa dobro u životu. Kako su oni znali da je tu i gde, da li su ga pratili, nije bitno. Interesantna jedna stvar. To večer kada je kupio vitaru, on je otišao u kafe Arkade tamo. Častio sve živo. Napili su se, bilo do nekih 11-12 sati, rekao, idem kući. Posle je bio, kad su mi rekonstruisali priču, sa svojim najboljim drugom, Džonijem, na uglu Jovanove ulice, kod mene tamo i kapetan Mišine, su se rastali i kaže, idem kući. Posle otišao kod mog druga u kafi, Zokija Smilića, i rekao, i njemu idem kući. I došao je kod mene. Znači, nešto ga je vuklo, vuklo ga je celu noć. I tad ja kad sam to vidio, mu kažem, Džaki, nemoj da ideš. Kaže, idem. Rekao, da li da ga pratim, neću, rekao, nije, ne znam, da se ne mešam u to. Jusa je njega navukao, ja sam taj detalj ne znam. Znači ovako, Jusa je njemu čime rekao nešto je dobro, jako dobro, 100%, ja to mogu da tvrdim, znači nisam bio svedok šta se dešavalo u zoni, da mu je rekao 100%, zovete Željko da se nešto, kao dogovorite, da se primirite ili bilo šta ovo. Jer Džamba, kažem, u ludilu mu nije padalo na pamet da uđe u Željkov kazino. Džamba je ušao gore. Sad postoje razne priče da je tu kao isto pucao tamo i ovamo. Džamba je nosio to veče Dillinger. Džamba je ušao u kazino i bunio se što neće da ga pusti da igra tamo i ovamo. I Vule Gojak, jedan od glavnih egzekutora, tu bio je neki Vlada Rvač. Vukašin Vule Gojak, koji je bio šef obezbeđenja Željka Ražnatovića Arkana, ubijen je 1997. On ga je udario tamo i ovamo 2-3 puta i gurnuli su ga u lift. To se nigde nije spomenulo. Džamba je sišao dole i tu vitaru koju on imao, njemu su zagradili sa dvoje kola. On se vratio gore. Niko nije vidio šta se dešava. Jedini svedok je Vlada Rvač iz naše kraja, koji je tu isto bio obezbeđenje. Kad se Džamba popeo gore, oni su ušli u lift. Znači, niko nije vidio od publike da je Džamba ponovo ušao. Ušli su u lift i oni su ga tu iskasapili. Na taj način da su njemu visili, kako se zove, meso sa obraza, sa tela. Možete da kažete da su ga tukli toliko? Unakazili su ga. Sa kundacima od pištolja, sa kozna, možda i neki bajonet bi nešto ovo. Zbog čega vam to pričam da znam tačno. Vule Gojak i ekipa.
Da, Vule Gojak je ekipa, tako je bila. I sada, mene zove, odem kući, već je bilo gde 3-4, pola 4, zove me kelnerica moja, lepa se zvala, zabavila se s tim Johnijem, Džambinim najboljim drugom, zove me, kaže, Dragane, kaže, ubili su Džambu sinoć. Ja kažem, daj, nemoj da lupetaš, ona dobro nije formulisala. Kaže, nemoj da lupetaš, pošto za sve te ljude u tom miljeu se priča, ubili su ga. Iz dana u dan i pisalo se i neke, pričalo. Pisalo se čak i u novinama ovo ono. Ja kažem, nemoj da pričaš, bio Džamba do jutra sa mnom. Ona kaže, Dragane, sigurno su ga ubili. Ne prođe 3 minuta, ona me ponovo zove. Ja te da spustim slušalicu. Kaže, Dragane, molim te, saslušaj me. Ko je sad koincidencija? Zbog čega ja znam, imam celu povezanu priču. I znam dva učesnika koji su bili tu. To je bio jedan Ćesa i Vlada, koji ga nije tukao, Vlada Rvač, koji iz našeg kraja, koji je bio jako, mnogo je bio jak. Kaže, lepa, Dragane, moj otac radi u FITEB obezbeđenju. To je bilo kad se izađe iz liftova, tamo dole, obezbeđenje, to je državno obezbeđenje FITEB. Kaže, i moj tata je video da je Džamba vezan lisicama tamo, da krvari sve sa njega, da mu fali parče lice. Da je sav krvav i kaže, po njegovom mišljenju, po onome što on rekao, da vuče noge. Oni su ga kao fol držali za ramena i jedan i drugi, ne znam koliko su ga izdali, njih dvojica, okolo su bili tamo, kao da je još živ. Sada. Da li su ga, da li on ne verujem da postoji neka priča, Ćesam je taj priča, on je držao kafanu u Novi Beograd, ne znam da li je živ, da je navodno on vozio, ne verujem da bi njemu dali da voze, da je vozio Erdut, pošto kažem, svi su tu teli da budu neko deo priče. U Erdut? Molim? Spakovanje? Ko je vozio? Oni su ga spakovali u pick-up, ne znam koji pick, da li je bila Zastava 101 ili Volkswagen ili bilo koja druga marka, oni su ga tu spakovali, bio je vezan i samo njih dvojica su pošli. Gde, u kom pravcu? Navodno su prošli prema Erdutu. Gde je bio i centar za obuku. Centar, da. Ja to ne mogu da tvrdim, jer ne znam. To je priča, ta priča je stalno da je zazidan u temelj, da su ga raskomadali, da je ovo, ono, pa se čak javili neki da je Džamba još uvek živ i šta ja znam, ono, ono. Ja to dalje ne znam šta se dešavalo. Ali, znači, evidentno je da su ga oni, znači, tu ubili. Ćesan je pričao da je on, kad je došao na, pošto bilo to, nije bilo stakla između kabine i tamo gde su Džambu vezali pozadi, da je malo u jednom trenutku došao do svesti i da rekao, psovo im sve živo, pohvataću vas, pobiću vas, zovite mi Željka i ovo. To baš nije provereno. Ja tom Ćesi nikad nisam ni verovao, ništa. Mislim, on je bio šef tamo nekog voznog parka kod Željka jedno vreme. Sve u svemu, ja ovo što pričam, znači pričam iz prve ruke. Sve u svemu, posledno par meseci sretnemo se Željko i ja i, ovaj, i meni je bilo na kraj pameti, meni nije bilo da ga pitam u vezi Džambe bilo šta i on kaže, ode ti Žaki, kaže, eto, kako je glupo otišao. Znaš, pa ja kažem, eto Željko, šta da radimo ono. Kaže, Draganče, ti kaže nešto. Kaže, ja da sam hteo da ga ubijem, ili da mu naručimo ubistvo, poslednje mesto bi bilo ili moja poslastičarnica, ili pekara, ili kazino. Kaže, si ti držao kazino i kafanu, a svi znaju da si ti. Da li bi ga ti ubio tu? Kaže, ja sam mogao, kaže, meni je Džamba koliko je bilo, bio i simpatičan. Kaže, imao on svoje lutke, bio jako hrabar. Ovaj, kaže, mogao sam da ga ubijem na hiljadu drugih načina. Kolima da ga neko udari tamo, vamo, da se zakače sa nekim klincem, da nestane, da ga otmu ili bilo šta. I ovaj, ja Željku verujem. I Željko mi je samo tad ispričao, znači Željko je tu učinio jedno krivično delo, to je prikrivanje zločina. Eto, toliko o tome da ga je Željko, znači jednostavno on je svoje te ljude zaštitio. Gledajte, da se ne varamo, svi ljudi nagađaju vezano sa Željka za državnu bezbednost, čovek radio za državnu bezbednost. Željko je imao legitimaciju državne bezbednosti i bio jako pozicioniran u službi. Ne samo on, nego mnogi. Nije postojao nalog da se Isolerina likvidira. A kakav nalog? Ali po vašoj priči on je ubijen prebijanjem od strane ljudi koji su radili... Vule Gojak i ta ostala četvorica, da ne spominjem sad i mene. Da, Vule Gojak, Vukašin Gojak koji je bio šef obezbeđenja Željka Čarkana, kasnije Jarka pomogao da se profiliše, da kupi i diskoteku i sve ostalo. Ubijen je 1997. I sad ste pomenuli da je Arkan ipak počinio
neku vrstu krivičnog dela, što je znao da je ubijen. Jarka ne počinio krivično dela kao što bi ja i vi videli da neko, čuli da neko nekoga ubio, pa ne prijavimo. Znači, za neprijavljivanje krivičnog dela. Ali još se nije znalo da su oni ubili Džambu ili nisu. Znači, ne mogu da terete, nisu ni smeli da terete Arkana za to, pošto ima policijsku legitimaciju, da ga dalje ispituju. Znači, on je dao tu jednu izjavu, otišao i to je kraj priče. Jasno mi je, sasvim znači, jasno. Da, to je da, apsolutno nema nikakve veze. Ja sad čitam po novinama, raznorazni ljudi pričaju da ga je Arkan ubio, čak neki menadžer tu, dobro se znamo, da mu ne spominjem ime. Priča o tome kako nije sramota Cecu da Ceca peva jednu numeru u filmu o Džeju, kad je Arkan ubio njenog muža, onda još neki ljudi, da ih ne spominem, Jelena Karleuša i tako dalje, i tako dalje. Znači, ovo je jedina prava istina koju vam ja pričam. Pa, znate kako, zavisi šta smatramo pod istinom. Ako neko kaže da... Ako neko iz svog ugla tumači da i ako je Arkanovo obezbeđenje na taj način ubilo čoveka, neko iz svog ugla to povezuje sa samim Arkanom, koji je onda... Nikakav nalog nije bio. Arkan, kažete, Arkan sve to prikrio. Sve po spisku. Znate šta im je radio? Za malo ih nije pobio. Što su to uradili u kazinu? Znači, nikakav nalog. Pa što bi on u kazinu, ko što mi je rekao, što bi gubio on kazinu? Da sebi stavimo omčok vrata. Naveli ste to praćenje Iselera Džambe od strane Juse Bulića. Da. Na šta ste sumnjali? Zašto ga je pratio? U kom odnosu je bio? Vi ste, držali ste butik sa Jusom Bulićem. Da, ja sam držao butik sa Jusom Bulićem butik i tu ima raznih priča sa Džambom. Sedim tu u arkadama, Jusa me vidi, ja ovako sad s nužde nešto sam sedeo. Kaže, šta te neko maltretira? Ja kažem, nije. Ja nikad nisam zvao, kad sam imao neke prke ja, imao sam ja tuča nekih svojih, nikad nikog nisam zvao, nikom mi nije treba. Ja kažem, nikom nije maltretira. Da stavlja neka devojka, kažem, nije. U čemu je problem? I sad bio tu Slina, ovaj šibicar, Džeja, visu drug, kaže, ostao je bez love, kaže, za butik. Koliko ti treba love? Pa reko, otku znam. Treba mi od 10.000 do možda 23, zavisi kako ću da ga sretim. Ne prođe možda pola sata, Jusa ode, umeđu vremenu dolazi klinac u novinskom papiru ovako brdo. Donosi, kaže, ko je ovde Dragan? Ja kažem, ja sam. Kaže, ovo poslao me Jusa. Ja ne mogu da verujem. I ja kažem, Jusa, ja ne znam kad mogu to ti vratim. On kaže, ne trebaš da mi vratiš nikada. Tog dana sutradan je bio njegovom Đorđu, mlađem sinu, rođendan, godinu dana. Ja odem kod njega na rođendan i tu je bila Ceca. Ja Cecu, njegovu ženu, ubedim jedva da mi onda uđemo u tal. Da radimo pola-pola. Njega to nije zanimalo uopšte. Ma kaže, ne pada mi na pamet. Ceci se dopala ta ideja, tako da sam ja Jusa posle toga otišao za Amsterdam. Imao je ovde velike probleme i skrivo se i šta zna šta je sve bilo. I držali smo pola-pola, ja sam do pre 10 godina držao svaku dugme koje je kupljeno, svaki konac, svaki... Da li ste ikada onda Jusi Buliću postavili pitanje zašto je te večeri poslao poruku na pejđer? Nisam smeo da ga pitam. Džambi da dođe. Nisam smeo da ga pitam, šta se dešavalo? Butik je bio otvoren, ja sam Ceci dao pola para, pošto tad Jusa nije bio u Jugoslaviji. Sve sam čuvao papire, kako šta je bilo, ovo ono. I Džamba sad dođe, vozio neki sav razdrndan Volvo, beli neki Volvo, na njemu je pisalo Carmen, to mu je bilo ime prve žene. I izađe sa flašom, sad da li je polirao, da li je benzin, da li je šta, onaj fitilj gore, i kaže, i pomeri se odatle, izađe napolje, sad će da bacimo na tole koktel. Ja uđem dva koraka u bute, ajde reko baci. Reko, ja se ne pomeram, baci. Ti sa šipterom da držiš tamo u buti, kako te nije sramota, kako ovo ono, mogo sam ja da ti dajem lovu, ja sam mogo ovo ono. Ja kažem, malo Džamba, smiri se. Ja se Džambe uopšte nisam plašio. Kako je, obzirom da ste imali, eto, Džambe se niste plašili, bili ste bliski prijatelji, kada se sve to dogodilo, kada su sve te priče krenule, kada se između ostalog, eto, kad vam je i sam Arkan rekao šta se dogodilo, kako je Džej reagovao na sve to? Naprimer, Goran Vuković, ima oko sebe majmun, možda 5-6 jakih momaka, ostale su bile, njegove najveće ubice su bili dva džeparoša sa Karabrom. Oko Arkana isto, Arkan imao Peju velikog tog i imao je, sad mi stao mozak. Mandu.
mnogo tih prijatelja, u stvari njih pešes koji su bili stvarno jaki, stvarno hrabri. Ovi ostali su ulazili u gardu tamo da, eto, budu s Arkanom i šta znam. Znači, svi su se tu nešto, kako se zove, kešali. Ja sam tužan malo dok pričam ovo. Malo me uhvati i setim se svih tih momenta, pa mi nije baš ni prijatno. Skupila se ta ekipa u Karmenu i kao, ajde, idemo da istražujemo gde je Džamba, kako, šta se desilo ovo na priči. I jedan od njih pošalje Džeja da ode ko Željka kući, da ga pita šta je bilo sa Džambom. E sada, po priči tog istog čoveka, u koju ja ne verujem, pratili su Džeja do autokomande, da on autokomande sa, kako zove, Džej nije vozio nikad, nego ga vozio jedan drug. Do autokomande su bili, okrenuli se i vratili se nazad. Znači da nije smeo da ode kod Arkana. Možda i otišao, ali ne verujem. Mislim, ni ja ne bih. Ko bi u tom momentu otišao da u toj situaciji da tako nešto reaguje? Normalno, Džeju je bilo žao. Došao je Knele odmah. Knele nije mogao da stoji na mestu. On je cupko, on je ludo hrabar. Ajde, gde ćemo, gde je ekipa, gde je šta tamo vamo. Došao je čak i Goran Vuković sa tu nekom svojom ekipom da pretraži negde, da li je u VMA, negde, da li. Svi su, da vam kažem nešto, svi su oni bili povezani sa službama. To budite sigurni. I USA, i Džamba, i Džej, i svi ti ljudi koji su bili van zakona, znači imali su čak i legitimacije policijske, kao što su i kasnije imali, ali to kasnije što je bilo, to me ne zanima. I onda su proveravali su bolnice, proveravali su gde, šta, tamo, vamo. Neko je razgovarao sa Arkanom, ne znam ko je razgovarao, mislim da je Knele razgovarao, nisam siguran. To su priče, znači sad su to sad sve periferne stvari. I jednostavno, eto, desilo se to što se desilo. Džev je bio plašljiv, Džev nije u tom svetu bio uopšte. I eto, Džamba je nestao. Gde je nestao? Niko ne zna. Znači, ponavljam, mislim, treći put, Arkan ga uopšte nije ubio, niti dao nalog da se ubije. I posle ovog razgovora ostaće i dalje na nagađanjima medija šta se zaista dogodilo. Zvanično danas ne postoji niti jedan dokaz. Da li je policijska istraga ikada vođena? Vođena, da vam kažem, ja sam bio priveden posle 3-4 dana Džambine smrti. Zašto? Kad sam ja tu vitaru njegovo gledao, kad sam treba da uđem u kola, ja nisam bio svestan toga da sam ruku stavio na krov gore. Taj džip je nestao i, ne znam, našli su ga posle 3-4 dana ili 5 dana na Novom Beogradu. I onda je forenzika to ispitivala, šta ja znam. I mene su, nisu me priveli, nisu držali istici, jedno su me zvali na infonet, oni su rekli infonetni razgovor. Međutim, taj infonetni razgovor je trajao 3 sata. Mislim, pitali su me razne gluposti, znali su i oni da ja nemam veze sa time, na čijoj sam strani bio. I oni su počeli neku istragu, verovatno, da rade. Morali su kao da prikupe izjave nekih svedoka, ali policiji je to značilo jedan kriminalac manje na ulici. Znači, nije ih to zanimalo. Nena Džambina je tužila Gojaka i ove ostalu četvoricu. Snežana Lero, bivša tadašnja supruga. Kolega Jakovljeviću, pitanje za kraj negde, što isto je izazvalo najrazličitije rasprave. Ko je napisao čuvenu pesmu Nedelja? Dobro ste me to pitali. Gledajte, Salom je film u glavi, Džeov, o kojoj bi volao nešto. Svima nam je sad, da. Da ima mnogo neistina. Džamba je došao isto pijan. On kad se napije, kad se posuđa sa Nenom, ili ide da puca, da pravi neke kavge, ili piše pesme. On je mnoge pesme napisao mnogim pevačima i Džeo je napisao mnogo više pesama. Ovako, ima nas, sada sam se čuo baš sa Zoranom Smiljićem, koji je tu muzičar, i Grga jedan, koji je svirao kod mene u restoranu. Da ga pitam kako se Grga preziva, baš da spomenem. Džamba je bio odsečen od svega. Na salveti, nismo li neki papir, na salveti je pisao reči. Prvo izgovarao reči, znači on je bio poeta. Za razliku od Džeja, mislim, kažu Džej, on napisao pesmu. Kakav Džej, nimo veze sa time. I Grga, muzičar, i Zoki Smiljicu hvatali taktove i napravili tu melodiju. Nedelja i kako ide. I ja posle pročitam u novinama, dosta kasnije, da je tekst Nedelja pisala Marina Tucaković.
Znači, bez ikakve uvrede, Marina je žena bila visokog kalibra, jako cenjena i mnoge uspešne pevače izgurala na kraju i Džeja, ali isto tako se dosta u javnosti zna da je Marina uzimala tuđe tekstove, pa je dopisala par reči ili je kupovala tuđe tekstove od ovih muzičara. Mislim, to se pisalo i po novinama, nikakva nije tajna, ne želim ništa loše da kažem Marini, da je taj tekst Marina nešto doradila tamo vamo, inače, ali melodija i sve ostalo isto. Znači, džamba. Jedna od sramota o filmu, sad sam pričao sa nekim tim mojim drugom Slinom, koji ga je mnogo dobro poznavao. Sramota je što su neki ljudi koji su Džeja tek kasnije upoznali, počeli da ga svojataju i napravili su priču koja nema veze sa istinom. Jedini čovek, ja se nisam čuo s Acom Lukasom, s Acom sam dobar prijatelj, pročitao sam izjavu njegovu u novinama da nikad neće gledati film i to sam čuo, i Slina mi je pre neki dan rekao, zato što su Aca, Lukas je Džeja izdržavao. I to velike pare mu je davao. Džeja su svi zaboravili. A on je mučenik od te nemaštine. Išao noću do kraja života, pa kupio one bajato pecivo u 10-15 kesa i s Adrianom, ovom njegovom ženom s kom je živeo, kačili su to pored kontejnera. Mislim, on je bio jako human. Uvek je trošio pare, čašćavao i šta ja znam. I sada, najbolje ko je poznavao Džeja je Žika Vugrčić. Žive i zdravije. Slina isto živi i zdravije. I masa ti ljudi koji su s njim radili, koji su ga vodili prvi put u Habu, učili su ga šibice. Tada je Džej dobio pasoš, ima 18 godina, već je bio stariji. I svi su strašno ljuti, zato što je jedan od Džejevih prijatelja tu napravio priču kako njemu odgovara. Dobro, sačekat ćemo i drugi deo filma, pa možda se nadamo se da će se eto te greške. Pa ja se ne bi, da vam kažem, pre bi ja mogo, ja sam scenarist, pre bi ja mogo da napravim film o Džeju, jer znam dosta stvari o njemu i družim se s ljudima koji dosta stvari o njemu nego što je film. To vam odgovorno tvrdim. Hvala vam, kolega Jakovljeviću, hvala vam na ovom gostovanju i na ovom iskrenom razgovoru.